Starac Jefrem Arizonski. Strasti, iskušenja i mir gospodnji. Učitelju, učitelju, propado smo. Život svakog hrišćanina je kao more. Često se na ovom moru iznenada podigne bura sa visokim talasima koji ugrožavaju čovjekov život. Kao što more zahvaćeno burom ugrožava brod i ljudi dižu ruke ka nebesima i mole se Bogu i posle svega budu izbavljeni, isto to se dešava kada se teška iskušenja dignu na nas, preteći nam i plašeći nas. Svuda oko nas oluje, brojni teški problemi, često nerešivi, bezizlazne situacije, sve je crno, nijotkuda nijedan zračak svetlosti i nade. Na sve to nadoveže se i đavo, demonska oluja, tamna i strašna, pa nam se čini po demonskom nagovoru da ne postoji šansa da se izvučemo. Kaže nam, ovo iskušenje je toliko veliko da ćeš da propadneš. I ako čovjek nema opitnosti u iskušenjima, poverovat će u đavolju laž i prevaru i početi da očajava. I kada izgubi kompas, potpuno je logično da će da naleti na stene i da potone. Šta dakle treba da uradi čovjek kada je sve crno u njegovom životu? Ono što je potrebno u tim trenucima jeste da pribegne jedinom iskupitelju i spasitelju, da klekne pred njim, da podigne ruke u molitvu sve dobrom Bogu, jedinom koji upravlja vaseljenom i koji ljubavlju održava bitije, mada bi jednim migom, jer je sve silan, mogao i da ga uništi. Da bismo shvatili o čemu je reč, okrenimo se Svetom Evanđelju. Jednom prilikom je Hristos bio sa svojim učenicima u lađi na Genisaretskom jezeru. Ležao je, odmarao se, izgledalo je da spava, ali nije spavao. Tada nasade velika oluja, Luka 8:22-25, i talasi nadirahu sa svih strana. A učenici behu neiskusni u plovidbi i ne znajući koga imaju pored sebe, jer im oči duše još uvijek behu zatvorene, pošto Duh Sveti još ne beše sišao da im otvori um da razumeju pisma, uplašiše se mnogo i odmah dođoše do Gospoda, probudiše ga i rekoše mu: Učitelju, što spavaš? Propado smo, potonu smo, udavi smo se. A on i pogleda sa saosećanjem i odmah naredi vetrovima i moru da se utišaju, da se smire. I utiša se more, smiri se i veter i nastade velika tišina. A učenici, videvši ovo čudo, se oduzeše od uzbuđenja i reče im Gospod: Zašto ste maloverni? Zašto ste toliko strašljivi? Gde vam je vera? Upravo se to dešava i u našem životu. Mnogo je talasa koja tresu i njišu brod, koji potresaju domić naše duše i preti velika opasnost da će ga srušiti. Tada je potrebno da zavapimo kao apostoli: Učitelju, propadam, Bože moj, pomozi mi, propadam, pošalji tvoju blagodat, tvoje prosvetljenje, tvoga svetog duha da mi pomogne, jer sam trenutno slab čovjek, prah sam zemaljski, jedno ništa, jedna obična lubeničina korak nasred mora. Ako ovoga časa ne ispružiš svoju ruku da smiriš i vetrove i more i da odagnaš demone iz moje blizine, ja propadoh. Mnogi imamo iskustva sa ovakvom molitvom. Naše život nije ništa drugo nego neprestane iskušenja, žalosti, borba, nemaština. Ako se molimo, ako se jako molimo, Bog odgovara na takvu molitvu, javlja se čoveku. Moj duhovni otac je bio preminuo i morao sam da preuzmem odgovornost za mnoge stvari. Nekada sam imao mnogo veliko spoljašnje iskušenje, baš nezgodno iskušenje. Nijotkuda svetlosti, oko mene opasne pretnje. Tog teškog i tamnog dana padoh na kolena i pomolih se sa velikim umiljenjem. Dođi mi zrak svetlosti i obrati se mom srcu. Ovom iskušenju će doći kraj, ne boj se. Momentalno nastupiše spokoj i mir u duši. I zaista prestadi iskušenje na moju ogromnu duhovnu korist. Kada čovjek trpi svako iskušenje uz molitvu
istrajnost, borbu i sav se preda tome, ono će na kraju da ostupi i pobjeda će biti Hristova, jer samo Hristos može da savlada toliko velika iskušenja. A mi ljudi smo nejaki, imamo slepe duhovne oči, ne vidimo šta se krije za svakog iskušenja. Krije se velika duhovna korist. Sveti Andrej, jurodivi Hrista radi, kada ga je Hristos prizvao na ovaj podvig, dakle da glumi ludilo, da bude vređen, ismevan, novčano da propadne, da se pati, htjeli prvo da se obavesti da li je ova jurodivost bila njegova volja. Još kao mališan imao je žarku želju da mučenički strada za Hrista, ali tada to nije bilo moguće. Nije bilo progona usmerenih protiv hrišćana. Razmišljao je kako bi mogao da ugodi Bogu i obuzeti mislima, on zaspa. U snu vidi kao neki stadion gdje su se održavale borbe. Sa jedne strane behu svetitelji obučeni u bele odežde, a sa druge strane crni demoni. I podiže se jedan odvratan đavo, krupan i visok, koji je pun gordosti pretio svetiteljima obučenim u bele odežde. Svetitelji govorahu među sobom, ja sam se borio sa njim tog i tog datuma, drugi nekog drugog, neko je u toj borbi postao mučenik, drugi je postao ispovednik vere, neko se podvizavao, neko je bio pun vrlina. I sada, ko nam preostaje da se bori sa demonom, jer mi smo se već borili protiv njega? I čuo se glas, Andrej. Čim Andrej ugleda veličinu demona, jako se uplaši. Tada vide kako za sto sede jedan mladić i da oko njega sve sija. Na stolu behu dva venca. Jedan venac beše od bisera i zlata, a drugi od nebeskog cveća. Andrej mu se približi i upita ga. Za koliko prodaješ ove vence? Mladić, ovi venci se ne kupuju nikakvim novcem ovog sveta. Zadobijaju se borbom sa onim demonom. Ko se uhvati u koštac sa njim i pobedi ga, dobija oba venca. Ja ću da se borim sa njim da ih zadobijem. Ako želiš da se boriš, dođi da te naučim kako to da učiniš. I poče da ga podučava kako da se bori sa crnim demonom i reče mu, kada te zgrabi, udari ga krstoliko i pobedit ćeš ga. Andrej izađe demonu na megdan i poče borba. U početku izgledalo da đavo pobeđuje, ali onda se Andrej prisjeti načina borbe koje ga je naučio mladić, udari demona krstoliko i savlada ga. Tada ga svetitelji poneše na rukama kao pobednika i odnesoše ga kod gospoda, a gospod mu dade dva venca govoreći. Od sada postani jurodiv, mene radi, budi siromašan i hodaj u prnjama i udostojit ću te moga carstva. Od tada mu bi data blagoda da može da jurodstvuje za Hrista, postade siromašan, odenu se u rite i na kraju zadobi pobednički venac. U životnim iskušenjima imamo veliku korist od molitve kojom stičemo spasenje. Bez molitve nismo u stanju da se suočimo sa jačinom iskušenja. Bura je sve žešće, podjarivana tugom, stresom, mukama, zbog dece i supružnika, zbog srodnika i zbog novca, zbog bolesti, demona, zbog naših strasti. Svakog časa smo u nekom iskušenju, u oluji velikoj ili maloj. Tada nam je hitno potreban lek molitve, da padamo na kolena, molitveno da podižemo ruke, da preklinjemo, da ištemo i da plačemo i Bog će sa neba da nam odgovori. Da ne postanemo malodušni kada se nad nama nadviju crni talasi. Sve može da se smiri, sve može da se reši. Šta radi kapetan broda kada spazi buru? Mislite li da ide nasuprot njoj? Ne. Gasi motore i ostavlja brod da plovi kuda ga talasi nose. I kada vidi da se oluja stišava, ponovo pali motore, polako plovi i izbavlja lađu od brodoloma. Isto tako i mi. Kada spazimo oluju, odmah treba da ugasimo motor, da gasimo iskušenje, da smanjimo rizik time što ćemo da kleknemo pred gospoda.
Pašćemo na kolena, pomolit ćemo se i odmah će more početi da se umiruje. I kada steknemo ovo iskustvo, nama se javlja velika radost, jer smo pronašli lek koji možemo da se borimo protiv životnih problema i stradanja i da ih stišavamo. Zbog toga je neophodno da danju i noću padamo na kolena i da preklinjemo Boga. Preklinjući Boga primit ćemo njegovu pomoć, njegovu blagodat, anđela čuvara da stoji pored nas i to će biti bezbednost naše duše i tela. Opasnosti su dvostruke, dušom da ne sagrešimo, a telom da izbegnemo telesnu opasnost. I u svakodnevnom životu i u ratovima i drugde, Božji ljudi su to proživali i stekli su spasonosno iskustvo. A naš Hristos šta je uradio kada je trebalo da stupi u veliku borbu na Golgoti? Kada je trebalo da podigne krst, da se popenje na Golgotu, da bude razapet, šta je učinio? Pao je na kolena, a njegova borba se vidi po krvavom znoju koji ga je tada oblio. I naš život je Golgota i mi treba da padnemo na kolena i da kažemo: Bože moj, ako treba da savladam ovo iskušenje, pomozi mi. Ako će međutim da me savlada zbog moje slabosti, oslobodi me od njega. I samo molitvom kao oružjem ćemo moći da se suprotstavimo buri na moru. Kada prorok kaže da se čim počnu da se podižu morski talasi, sklanje u Božju mirnu luku, zadobija pomoć i spasenje, po tom lukom misli na molitvu. Kao što smo već rekli, u molitvi treba da pomažemo i našoj braći koju je zahvatila oluja. Da molimo Boga da im pomogne, jer kada se molimo za našu braću, Bog pomaže i nam. Treba da se molimo kako za sebe, tako i za svoje bližnje. Treba da se molimo koliko je to u našoj moći, neprestano po reči apostola Pavla. Molite se bez prestanka, na svemu blagodarite. Bogu treba da blagodarimo i u iskušenjima i kada nam šalje svoj blagoslov. Sveti Isak Sirijski kaže: Seti se Boga u vreme mira, da se i On seti tebe u vreme iskušenja. Sećaj se Boga kada živiš u miru, u tišini, kada nemaš iskušenja. Ne zaboravi ga kada ti sve ide dobro i kada te Bog blagosilja na različite načine. Jer ako ga ne zaboraviš u dobru, ni On neće tebe da zaboravi kada te pritisnu žalost, iskušenja i opasnosti. Pomoći će ti tada, jer će i onda se seti tebe. Sada kada smo shvatili da je molitva jedino sredstvo spasenja svake životne opasnosti, postarajmo se oko nje svom snagom svoje duše. Jer nam dolazi đavo i govori nam: pusti to sada, umoran si, sada nisi u stanju, ostavi molitvu za kasnije. Tada treba da kažemo: ne, sada ću da padnem na kolena da se pomolim. Neću da kažem mnogo stvari, kazat ću Bogu 5 reči: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me, i učinit ću 5 metanija. Uz upražnjavanje ove kratke molitve 5 metanija doći će blagoslov Božji i ako budemo povećali broj metanija i molitva će ojačati i bit ćemo na dobitku. Svakodnevno se smjerno molim za vas i molim vas da se i vi molite za mene, jer svi bijemo istu bitku. I pošto svi imamo iskušenja u životu, naše molitve treba da se prožimaju i da tako pomažemo jedni drugi. I da nas ponovo udostoji dobri Bog i prečista Gospođa Bogorodica, da se sretnemo u zdravlju i sa blagoslovom Božijim. I kada Bog bude hteo da nas primi na nebo, da nas primi sve zajedno i niko da ne odsustuje sa veselja tog velikog dana večne Pashe. Amin. Beseda vernima u dijaspori.